na adresu predsjednika Srbije stiglo je pismo predsjednika Francuske Emanuela Makrona. U tom pismu on izražava i poštovanje za srpske žrtve u Prvom svjetskom ratu i za ono što je srpska vojska uradila i zahvaljuje se predsjedniku Vučiću što je u Parizu prisustvovao obeležavanju 100. godišnjice od završetka Prvog svjetskog rata. Predsjednik je pored mene. Dakle, stiglo je to pismo iz Francuske od francuskog predsjednika. Šta on tačno poručuje o tom pismu? Vidjeli smo da je on lično potpisao pismo, napisao je i Dragi Aleksandre na početku svojom rukom. Da li to govori nešto o odnosu Srbije i francuskog predsjednika prema Srbiji? Pa ja mislim da je, pošto ovo nije cirkularno pismo koje je išlo svima koji su bili u Parizu, jer bi ljudi možda to pomislili, kada nešto organizujete, onda mi ponekad uputimo takvo pismo zahvalnosti svim učesnicima. Ovo je pismo posebno za Srbiju i ambasador Francuske, njegove ekscelencije, gospodin Mondoloni, predao je nama pismo francuskog predsjednika Emanuela Makrona, koji u tom pismu koje mi se obraća na jedan način visokog poštovanja, respekta prema državi Srbiji, prema našem narodu, gde govori o 1.247.000 žrtava, trećini izgubljenog stanovništva, gde govori o ogromnim srpskim žrtvama, o potrebi da uvek i na svakom mestu to poštovanje pokazujemo i sam protokol njegove posete govori o tome da želi da pokaže značajan respekt i ukaže poštovanje za srpske žrtve i da pokaže koliko ceni borbu srpskog naroda u Prvom svjetskom ratu. Naravno, u drugom delu pisma on govori i o stabilnosti, evropskom putu i o drugim stvarima. Mislim da ovo dobra najava, dobar signal i hvala Emanuelu Makronu na pažnji koju je posvetio Srbiji. Nama je, kao što sam rekao, još u Parizu, na nama je da napravimo takvu posetu predsjedniku Francuske koju će i on pamtiti, koju će naši francuski prijatelji zapamtiti u najboljem svetlu, da pokažemo tradicionalno srpsko gostoljublje, gostoprimstvo i da vide da samo želimo da Srbi nikada nisu tražili ništa više od običnog poštovanja. Mi ne tražimo ni od koga. Mi, kada se nalazimo na evropskom putu, mi smo jedna od retkih zemalja, jer kao što znate, prisustvujem stalno tim sastancima, koja najmanje novca traži od Evropske unije. Mi ne idemo, ne kukamo, ne molimo, ne tražimo. Mi ne kukamo, ne molimo ni za poglavlja, kao što to rade neki drugi. Mi ni za šta ne kukamo, ne molimo, ništa posebno ne tražimo. Ono što tražimo za našu zemlju, sposobni smo sami da zaradimo. Sposobni smo sami da od svoje zemlje napravimo bolje mesto za život naših građana. Ali ono što tražimo, to je poštovanje za našu zemlju. Predsjednik Makron je to poštovanje pokazao. Ja sam mu veoma zahvalan na tome i verujem da će ljudi u Srbiji i ljudi koje, a pozvaću sve ljude da pozdravimo francuskog predsjednika i da mu se zahvalimo i za ovu posetu, jer u njegovoj agendi, dakle u njegovom rasporedu, nije lako naći prostor. On će provesti gotovo dva dana u Beogradu. Ja sam mu zaista veoma zahvalan i nadam se da će to doprineti uz brojne sporazume koje ćemo potpisati i uz jačanje naše ekonomske saradnje, da će to značiti ne samo učvršćivanje, već jačanje i poboljšavanje saradnje između Beograda i Pariza, što je za nas, za našu zemlju, od suštinskog značaja. Da, dugo vremena prije jedan predsjednik Francuske nije dolazio u Srbiju i odnosi Srbije i Francuske su nekad bili primjer dobrih odnosa dve zemlje. Da li ovim posetom možemo da se vratimo na taj put? Pa imali smo jednu kratku posetu Žaka Širaka 2000. godine, ja mislim, ili s početka 2001. godine, kada je došao da se pohvali da nije dozvolio rušenje beogradskih mostova, iako su nam srušili sve druge mostove, ne manje važne po Srbiji. Ali to je trajalo kratko i veoma je važno da to govori o promijenjenoj poziciji Srbije, o nešto boljem mestu, nešto većem značaju Srbije danas nego što je to bio slučaj ranije. Ali da ne bismo mi mislili da smo postali svetska sila, jer to nismo, niti ćemo ikada biti. Dakle, da te snove naše srpske ostavimo po strani.
Ja mislim da je strašno važno da se Emanuelom Makronom kao jednim od dvoje najznačajnijih evropskih lidera danas razgovaramo o budućnosti Srbije, o teškim temama, o problemima sa kojima se suočavamo i naravno da imamo više francuskih investitora i više zaposlenih u francuskim kompanijama. Od Michelina, Lafargea, sutra do Vancija, na aerodromu. Dakle, to je ono što je naš posao i verujem da predsednik Macron ima iste želje, iste namere. Sa njim sam se dobro razumeo kada god sam razgovarao. I meni je bilo veoma žao kada su se ovakve stvari dešavale u Parizu. Sad mi je nekako i srce na mestu i mnogo mi je lakše i posle ovog njegovog pisma. Biće svakako reći o pitanju Kosova. Dijalog je u toku, Priština stalno postavlja neke prepreke. Da li razgovor sa Makronom ili nekim drugim liderima tog ranga i značaja može da pomogne u otklanjanju tih prepreka koje Priština stalno postavlja na tom Slušajte, dijalogu. Pošto mi tu imamo navijačke strane, ja se trudim da budem objektivan. Ja u razgovoru sa strancima ne kritikujem drugu stranu tek da bih nekoga kritikovao i da bih imao našu stranu protiv njihove strane. Mi sa njima moramo da razgovaramo, da pokušamo da pronađemo kompromis. Ono što je problem, gospodine Polavestra, to je kada neko posle 12 godina, i to je nešto čemu sam se začudio, to je nešto što nisam mogao da verujem, kada neko posle 12 godina kaže odjedan put sad ti uvodim tarife ili takse od 10%, to ne možete da radite u civilizovanom svetu, to ne možete da radite u normalnom svetu. To ne postoji jednostavno. To ne smete da napravite. A ako ste to u stanju da napravite, onda je razumljiv moj strah. Šta je sledeće što možete da uradite? Jer pre toga ste imali, ne zaboravite, nenajavljenu posetu severu Kosova od strane Hašima Tačija kad su ulazili sa dugim cevima. I da niko nije ništa znao i da niko ništa nije razumeo zašto se to dešava, pa za uzimanje gazivoda, pa našeg humanitarnog centra na gazivodama i tako dalje. Pre toga ste imali hapšenje i batinanje Marka Đurića. A šta je sledeće? E to je ono što izaziva strah, zebnju i što me izuzetno plaši. Veliki je problem to što Srbi danas kupuju skuplje mleko na severu Kosova, a što južno od Ibra kupuju i skuplji hleb, a uskoro i skuplje mleko. Jer nama narod živi i severno od Ibra i južno od Ibra. 48-52, govorimo o našoj proporciji srpskog življa, dakle. Pola severno, pola južno od Ibra. Dakle, ali jedni i drugi imaju probleme zbog njihovih mera. I kada se sa tim suočavate, onda se uvek postavlja pitanje, a šta smo mi tu skrivili? I onda razumete da niste ništa skrivili. Skrivili smo to što smo se borili, i to mi je neko od međunarodnih predstavnika rekao, pa eto vi sprečavate njihovo članstvo u međunarodnim organizacijama. Ja kažem, logično, u skladu sa Ustavom Republike Srbije. Ali, to što mi radimo nije suprotstavljeno ni jednom aktu, ni jednom dokumentu koji smo mi potpisali. Ni Briselskom sporazumu, niti bilo kojoj rezoluciji Ujedinjenih nacija, dakle, Kumanovskom tehničkom sporazumu. Kažite mi u kom aktu piše da mi to ne smemo da radimo. I onda me oni pogledaju, ja kažem, vaš je problem što ste vi mislili da je dovoljno da donesete papir, jer ste videli da imamo posvađanu vlast u Srbiji, Koštunicu i Tadića, koji su u nemogućnosti da reaguju na bilo koji ozbiljan način. I zbog međusobne borbe ko će da ostane na vlast posle toga, kakva veza ima, šta ćemo sa Kosovom. Pa ste 2009. izbacili Kosovo iz Ujedinjenih nacija, dali ga Evropskoj uniji, pa ste 2010. uspeli da nas uništite u Međunarodnom sudu pravde s našom krivicom, zato što smo mi imali ljude koji su bili neodgovorni, da ne kažem neku težu reč. I 2011. ste uspeli da naterate naše ljude da postave granicu između Srba i Srba. Na Jarinju i Brnjaku. I sad vi očekujete da mi kažemo da sve je gotovo. I odjednom se suočite sa čudom kako to jedna mala Srbija od 2016. godine, dakle, uspeva da vas pobedi u UNESCO, uspeo da vas pobedi u NCOE-u, uspeo da vas pobedi u Interpolu, i to dva puta, dakle, kako to jedna mala Srbija uspeva? Te sam se nasmijao juče kada sam video saopštenje američke ambasade u Prištini koja kaže... Ne čestitaju pobedu? Ne čestitaju. To je Kacko čestitao, to je bilo korektno. Ali je... nije čak ni čestitao. Da, on je rekao, ceni zalaganje Srbije, razume šta je stav Srbije. Dobro je da razume. Dobro je, znači, da žele da nas čuju, da nas slušaju onome što govorimo.
Ali je za mene bilo smešno saopštenje ambasade u Prištini, koja je rekla da je Srbija sad otprilike, mi smo neka vele sila, Srbija je ucenjivala, Srbija vršila veliki pritisak na zemlju. Mi smo vršili veliki pritisak na zemlju. Na koju mi to zemlju? Mi vršili pritisak na Nemačku, Francusku, ste stigli na Japan. Analizirate ko je kako glasao i da li je tu bilo nekih negativnih iznenađenja? Pa naravno da jesam. Naravno da jesam i bilo ih, ali ne mogu ja sad da govorim o tome. Ja sam od Paragvaja očekivao uzdržanost. To nismo dočekali i očekivali smo, da budem iskren, jedino pravo iznenađenje. Ovo je bilo onako. Ne mogu ga nazvati pravim iznenađenjem jer znamo pod kojim su američkim pritiskom bili. Ogroman je američki pritisak na latinoameričke, afričke i azijske zemlje. Pa i evropske. U jednom trenutku smo mislili da će Slovačka da glasa protiv nas, pa su bili uzdržani. Hvala im na tome. Ali ono što je za nas bilo iznenađenje u tom smislu, da sam sebi postavio pitanje, ali moguće da nisi razumeo da će tamo nešto da radi ili kakvim je to mehanizmima, tražit ćemo objašnjenje jer ne razumem da je bilo moguće da Kazahstan ne bude na našoj strani. To je za mene bilo veliko iznenađenje, ali to nije sve loše. To pokazuje da i dalje imamo mnogo rezerve. Kazahstan koji nije priznao nezavisno Kosovo. To je za nas bilo najveće iznenađenje. I evo Paragvaj, kao što sam rekao. Ali je bilo mnogo pozitivnih iznenađenja na koje sam veoma ponosan. Imate jedan Japan, jedini iz grupe 7 koji je bio uzdržan po prvi put. I veoma sam srećan što sam mogao da ugostim Shinzo Abea, japanskog premijera ovde. I zahvalan sam japanskoj vladi na tome što su učinili. Ujedinjeni Arapski Emirati, strašno važna zemlja u arapskom svetu, u muslimanskom svetu, po prvi put. Ne zaboravite da je Atifete Jahjaga imala izvanredne lične odnose sa ljudima iz Emirata i sa najvažnijom porodicom u Emiratima. Prvi put smo ovako nešto dobili što govori o tome da smo uspeli da neku vrstu važnog i dobrog kontakta u Emiratima napravimo. Našim prijateljima iz Mađarske takođe sam beskrajno zahvalan, kao i uvek. I Rumunima, da ne govorim, koji su glasali za nas, a znam pod kakvim su, šta god oni rekli, pritiskom bili i Grcima i mnogim drugima. Što se tiče regiona, tu nije bilo iznenađenje. Crna Gora i Makedonija su uvek protiv nas. Bilo je jednom iznenađenje da Crna Gora u NCOE-u nije bila protiv nas. Dakle, Crna Gora, Makedonija, Hrvatska, Slovenija, Bugarska uvek su protiv nas. Tako da tu nije bilo sve što i pokušavate da uradite. Pokazujete najveće poštovanje prema njima. Ne zaboravite, Srbija je jedna od retkih zemalja koja je pod ustavnim imenom priznala Makedoniju. A oni su priznali Kosovo. Mnogi mene okrivljuju i optužuju za vođenje loše politike i zašto ne uzvratimo na isti način Skoplju, zašto ne uzvraćamo na isti način Podgorici. Primetili smo da građani su se jako obradovali posle ove odluke iz Dubaja. Deo srpskog političkog vrha je vrlo burno i slavodobitno reagovao. Vi ste bili uzdržani. Čemu ta uzdržanost kad ste videli da građani su baš veseli, neki su čak i na ulici izlazili? Nije samo što su izlazili na ulici. Nikome se ne izlazi na ulice. To su samo ljudi na Kosovu i Metohiji. Ali su bili zadovoljni ljudi u celoj Srbiji. Dobio sam ja izveštaje, pošto i dalje vodim najveću stranku u Srbiji iz cele zemlje. Ljudi su bili veoma zadovoljni zbog nečeg drugog, zato što im je to vratilo nadu i ponos u srpsku snagu. Zato što su videli da Srbija nije više onako beznačajna i nemoćna kao što je bila i koja može samo da plače i da kuka, a da nikada ništa ne postigne, nikada ništa ne uradi. Pre svega zbog toga. Ljudi su se osjećali ponosnim, zato su bili zadovoljni. A zašto sam ja trezven i zašto sam se trudio da spustim loptu na zemlju? Dva su razloga. Jedan je ovaj da završim i oko regiona. Ne treba mi nekoga da smatramo neprijateljem. Oni imaju svoje prijatelje i Skoplje i Podgorica imaju svoje prijatelje u Prištini. Njima su Albanci iskreni prijatelji. Sve su uradili što Albanci žele. Oni nama šalju jasnu poruku. Ne mi njima, oni nama. Vi ste nam drugorazredni prijatelji. Ili
manje važni prijatelji ili manje prijatelji. Naš odgovor na to je, mi ćemo sa vama da imamo najbolju moguću saradnju, a vašu poruku smo primili i prihvatili. I dobro smo razumeli ko vam je bliži, ko vam je važniji i tako dalje. Ali ljudi moraju da razumeju, retke su male zemlje poput Srbije, a mnogi od ovih zemalja ili gotovo sve su manje od Srbije, retke su male zemlje koje mogu slobodno i nezavisno da donose svoje spoljnopolitičke odluke. Svaka zemlja na svetu će reći da to čini. Suštinski, mali je broj zemalja koji to stvarno čine. I ja sam srećan i veoma ponosan što Srbija pripada tom redu malih i slobodoljubivih zemalja i zemalja koje samostalno odlučuju i nezavisno od svih drugih donose svoje odluke. Drugi razlog zašto sam sa obe noge na zemlji nije zato što se nisam radovao. Radovao sam se više nego čini mi se bilo ko drugi. Ali ja znam da time problem nije rešen. Da smo mi pokazali da bez Srbije ne može problem da se rešava. Ali problem mora da se rešava, jer ako ga ne rešite, taj ekspres lonac toliko će da uzavri u njemu, da je pitanje samo trenutka kada će sve da prekipi. I kada pričate o zamrznutom konfliktu, to nije nešto što stoji negde i ništa se ne dešava. U moru neodgovornih odluka, u ludilu neodgovornih odluka, samo je pitanje kada nam stiže sledeća neodgovorna odluka. I kog tipa i koje sadržine će ta neodgovorna odluka da bude. Tako da, ja sam uvijek za razgovore i verujem da će im neko reći da treba da... Oni će, mislim, danas da deo ovih tarifa... Burne bilo u Prištini. Oni će danas deo tarifa, deo taksi da sklone, ali uopšte neću da razgovaram o bilo čemu dok u potpunosti ne ukinu svoje protivpravne i svoje anticivilizacijske norme. Prosto mora da se nauči red. Kao što ne možete da idete u kratkim pantalonama i patikama na važan sastanak, dakle, u Narodnu skupštinu ili u predsedništvo, ne možete tako da se ponašate u savremenom svetu. I samo da se vratim još trenutak na Interpol i na reakcije. U Prištini je priličan haos nastao. Samoopredeljenje traži ostavku i Pacolija i Tačija i Haradine. A Haradine preti da će na ulici srušiti vlast. Istovremeno u Srbima deo opozicije smatra da je za žaljenje što Interpol nije primio Kosovo u članstvo. Pa kako gledate na te reakcije posle ovog? Pa što se tiče toga da je Haradinaj nas ruši ovde u Srbiji, centralnoj Srbiji, da stane u red. Ne bi, pretpostavljam, bio prvi u redu koji to želi i ima nekih drugih kojima su... On to radi zbog, valjda, interesa Albanaca, bi to radio, a neki drugi bi zbog svojih, zbog para. Znate, kad neko uzme... I za mene je to neverovatno. Neverovatno je da ti ljudi imaju obraza da se bave politikom. Kad neko uzme 300 miliona evra za 4 godine, ponavljam, 300 miliona evra preko svoje 4 kompanije u prihodima. Ja ne znam šta bi mi se dogodilo da preko kompanije uzimam 30 miliona evra za 4 godine. Šta bi mi narod rekao i uradio? Ljudi, neki su vam uzeli 300 miliona evra za 4 godine svoje vladavine. To je Dragan Đilas. Neću ni da pričam o ovome što sad se vuče po američkim sudovima, od koga je dobio, od kojih lopova, kakve pare, kad je koga upoznavao i tako dalje. Ali sve to ostavite po strani. Svi oni imaju istu želju, ali o vlasti u Srbiji odlučuje naš narod i naši građani. To odlučuje na izborima. Ja nisam nikada bio naročito fasciniran ulicom. Videli ste da kada su imali proteste, da nisam hteo nikoga da primim, ni sa kim da razgovaram. Rekao sam im, šetajte svaki dan po ceo dan. Možete raditi što god hoćete. Svoju volju iskazujte kako hoćete. Možete držite dijetu, možete kupujete šta hoćete, možete da radite šta god hoćete, koliko hoćete, dok ne ugrožavate druge ljude. Ovo je zemlja slobodna, demokratska, radite šta hoćete. A ja vama da odgovaram na to, da vam postavljam vaše ljude za premijere, ovako neodgovorne i neozbiljne, koji bi glasali za Kosovo u Interpolu, pre nego što bilo šta imamo rešeno sa Prištinom. To je za mene
veoma neodgovorna. To što se tiče rušenja, imaće prilike za godinu dana kad su već izbori, tako da... I samo za kraj da se okrenemo drugoj temi, danas idete... Inače, pobeđuju u svemu, tako da ja verujem da sad kad ih ima 20 na okupu, njih 20 protiv jednoga, lako je to. Da. Dakle, da danas posle ovog razgovora zapravo idete na otvaranje pete fabrike kalcedonije u Srbiji, u Kuli, ako se ne varam. Pa jeste, mi smo za Zapadni Bački okrug, to je jedan od okruga za koji smo nedovoljno uradili. Otvorili smo Magnu u Odžacima, koja je izuzetno značajna, drži nam čitave Odžake, dakle i Lalić, i Ratkovo, i Karavukovo, i Bogojevo, i Gračac, i Brestovac. Za Kulu sam srećan što konačno stiže jedna fabrika, još mnogo toga moramo da uradimo u Kuli, dakle od Ruskog Krstura do Crvenke i gore do Sivca prema Somboru, ali za Sombor i Apatin nisam zadovoljan. Morat ćemo za Sombor i Apatin mnogo više da uradimo i jedna opština iz Južnog Bačkog okruga koja se naslanja na Kulu, to je Vrbas. Za Vrbas moramo da uradimo, imamo značajnu stopu nezaposlenosti u Vrbasu i već sam rekao uz Leskovac, Zaječar, Vrbas, dakle očekujem da to budu nove destinacije za fabrike koje dovodimo i Valjevo, naravno, uz put od Slovca preko Divaca, Lukavca, Popučke do Valjeva. Tako da ja se tome radujem i srećan sam zbog toga još jedan put da čestitam građanima Srbije na tome što smo pokazali da sa malo ruku i malom finansijskom snagom možemo da se borimo protiv velikih kada radimo vredno, kada radimo posvećeno, ali za nas je najvažnije da sačuvamo mir i da ekonomiju napređujemo, da bi ljudi mogli da žive bolje. Još jednom hvala penzionerima. Meni je žao što niko nije, svi su pismo koje sam poslao penzionerima, nisu ga još svi dobili, posebno ne u udaljenim krajevima Srbije. Dakle, dobit će ga, nadam se, većina penzionera. I hoću još jedan put da im se zahvalim, ali da kažem da mi je žao što niko sadržaj pisma nije preneo. Svi su se toliko uzjogunili i uzbunili oko svega, samo niko nije rekao šta sam ja to napisao u pismu našim penzionerima. Zahvalio sam im se jer bez njih reforme u Srbiji ne bi mogle da budu uspešne. I hvala njima i za kraj da se zahvalim pre svega zemljama koje su glasale za nas u Interpolu, jer je ispalo da njih najmanje pominjemo. Da se zahvalim Narodnoj Republici Kini, da se zahvalim Rusiji, da se zahvalim Argentini, da se zahvalim Brazilu, da se zahvalim Namibiji, da se zahvalim Maroku, da se zahvalim, dakle, Surinamu. Svima, recimo, Surinam i Venecuela nisu stigli, ljudi su bili u toaletu, nisu stigli da dođu na ponovljeno glasanje, a oni su ljudi u uvodnom delu, oni nisu krili, oni se nikog ne plaše. Oni se nikoga ne plaše, oni su u uvodnom delu bili protiv stavljanja uopšte na dnevni red. Ali sve je to bilo tako organizovano da negde naši ljudi se izgube, naši ljudi, ljudi koji nas podržavaju izgube, nestanu, ali kao što vidite mi to analiziramo. Verujem da ću i sa Nursultanom Nazarbajevim. Ja sam verovatno za to kriv, sebi ne mogu da oprostim što nisam razumeo da će da rade prema Kazahstanu i smatrao sam da nema šanse da na bilo koji način promene volju Kazahstana, ali posvetit ću se tome i verujem da ćemo imati još snažniju podršku u budućnosti. Hvala vam što ste govorili za jutro. Hvala Rusiji i Belorusiji. Mnogo, mnogo su nam juče pomogli svi oni. I ako mogu da dobijem to pismo, da pokažemo našim gledalcima. Dakle, stiglo je pismo u predsjedništvo. Imate i propratno pismo i glavno pismo. Da, vidi se da je predsjednik Macron je tu svojom rukom napisao... Pa dobro, ja ne mislim da je valjda neko mislio da ćemo da falsifikujemo predsjednika francuske pismo. Lepo je da građani vide. Hvala.